I pazi, ja sam u Kajdaraš ćemo da igram Clash of Clans, sad su Sergej i Rasko i jedan novi drug. Andrej? Andrej. Moj drug iz Ruljenja. Kako se zoveš? Pa... Ovo ne znam kako snima! Nema se čuti. Samo vi nastavite igrati, ajde bre. I napašćemo da... Sa 7 peka i 25 arčerki. Da. I napašćemo nekog koji ima 250.000. Malo je to. Imaš li pesmu? Imam ja vas, a ti ćeš nešto svoj. Da. 161.000, ne. I evo sad. Sergej te napadem ovak. Smiju peke. Koji mu je to zid? Level? Level 7, level 5 i level 6. I to ćeš ti da napadem. Napadne ga. Nema ništa ti ti ostavim. Tak. Normalan. Jel ti nešto se počeo? Vidi da je stavio X-Bow, Sergej. Ne pojma što se počeo. Vidi da sam X-Bow. Priglup. Gale. Ima to sa 9. Nisam ovo gledati. Možda mi je mokro pozadi, što ne mogu. Peka! Mokro mi je pozadi, pozadi. Peka! Šuti. Možda zakončiti. Tako, dobro sam. Ne li što? Gdje ti? Dobro. Gdje ti se zakončiti? I se tu zapara. Oh god. Kako se tu zapara? Mislim da smo dan kliksir. 28 trofej. Minus 28 trofej, 17 trofej. Pa i ne znam šta se radi. Zna. Da nema tam gola vidim. Ne. Imaš. Ne. Što se rada? Ovo kaže da ne znam šta je Clash of Clans. Znam, ovo je Clashing. Clashing. Kako si Clashing? Mrzimo da izberem. Zato da... Clashing. Clashing. Nećeš gubiti. A? Neće gubiti. Sigurno. Koga? Njega. Nešto si je rekao. Nisam izgubio 2 zvezde. Kolicki loot, 227.000 dinara i 200.000 elixira. Dinara. Dobro, zlata, to ti isti. 1000. Pa dobro. Eura. Dolara. Je, god, 3 minuta. Čekaj. Te, ja sam lider, uđete u klan najbolji Srbi. I tu sam i ja. Čuti. Pokaži mene. Dakle, uđite odmah, dobijete sa lidera, najbolji Srbi se zove. I samo pokaži mene za sekund. To je moj konto. Alo, pokaži mene za sekund. Evo me. Ja sam ovaj 9, što je? Ok, ja ću da reći. Nije. Kako? 6, 2, 2, 5. Da, moj. Što? Evo, vidite kako je bilo. Halo. Jer da, gdje Neko me jeste? napao. To si ti? Da. Gdje, to je sam ja. Rasko. Daj mi Neko tako. me napao. Imaš tamo kod 6. 7. Evo sam ja kod druge zašto bila Vidi ga tri telefon. Ma kod Luke. Ne Luki Šakića, nego Raskog druga.
Da. Iz vrtića. Rasko je drugi iz vrtića. Da, i sada... Ali ja ga znam. Tu je tamo kod Rasko, pa tu je tamo ispod škole. Gledajte kako Andrej ima originalan telefon. Nokia. Ono zavrnuo ako Ana, dao sam ti. I ima iPhone 6, iPhone 6. Da, Nema šajka. jeste. Jo, kaže to... 28. ako može raditi. Bili. Uzeo si sve. Aj, požuri s tim razgovorom. 4,57. Odlično. Zašto ne pozove sa svom? Ćao. Kad mu je telefon dao. Sad ćemo da stavimo ove barberi. Da, upgradeamo se barberije na level 5. Još uvijek snimaš. A jok, nego šta, ne? Upgradeamo se barberije. Evo nas opet, looking clip. Ne se. Iz početka. Ja nisam da stopirao klip namerno. Kako ga puštiš? Ne, stavio sam barberije na level 5. Znam dođe. Kako ga puštiš? Plašti sa 120 na sam dio malo. Iz ruku ga pušta. I se čuje. Jok! Dobro, Luka je govno, Rasko i grobar, a Seki... Nije, ja sam sve kako... Još jedan grobar. Ja sam bez veta, smo vas nabijemo. Nabijemo su dupe. Da, imaš u sljedećem klipu snimat ćemo mene i vidjet ćete da je naći zvezdašku majicu. I jako je Lukina, ali nema veze. Eto, ja navijem zvezdu u... Ja kao ne. Jer da ne navijaš za zvezdu. Da, ne navijaš. Navijam. Ne navijaš. Navijam. Šta lažeš, ljude? Beži. Lažu oni. Da, ko je? Okej, onda ti navijam za Partizan. Super. 1 i 3. 1 i 3, je, za pola sata. Da, i ovo je zadnji dan škole. Uhu, zadnji dan škole. Hoćemo kada Sergej ode, idemo u park. Ajdemo sad, jebeš. Samo za 3 minuta tako. I da, ljudi, ne znam šta sad da radimo, skoro ćemo ponovo da napademo. Šta bi pekere ti se pravi? Više neću piti, sad da skupim loot. A idemo da klapati. Koliko možeš vojnika da staviš? Pustite se, neću Vešto. tišu da počnem gleda sunce, alo. Pa I dobro, jutro sad bilo sam. sam. Jeste i barter level 5? Da ne, upgradat ću ove zidiće. Pa da, kaj će je? Upgradat zidiće. Možeš još jedan zid. Počnu vrati. Da, mi idemo napad. I da, ljudi, da, uzmemo Pa pojdi snimamo to. To da ne znaš. da mi se ne uzima. Uhuhu. Sada moram da uristim. Alo, imaš ti svoj telefon? Imam. Samsung. Moj je samo malo bolji. Koliko možeš da rkneš ti? 11.000, treba bi 15, ne, treba bi 17.500 dolara. Skupim da upgrade možda. A na koji king treba? Tek na level 4. 200. Ko ti je ovo? Zikir, level 7. Za kinga upgrade. Vidite, od ovog se može baš malo luta, dakle nemojte da gledate ovu lutčinu. 280 stari, 280.000 zlata i 250.000 eliksira, 1000 ovih dark eliksira, sada smo za 227.000 para, 160.000 eliksira i da.